došli si. Ja još uvijek nisam gledala. Kako se zoveš? Sara. Sara? Sara Kelenko. Bravo. Koliko si vremena u plivačkom klubu? Pa, nekde oko 5-6 godina. Bravo. Odlično, ne bojim se. Traži neke druge sportove. Ste odlučio samo za ovo ili? Pa, ja sam pored ovih trenirala i atletiku, ali plivanje u drugačijoj sredini. Aha. I zbog toga mi se jako i dopalo. Odlično. Kaži mi, koja je tvoja disciplina? Danas plivam 50 ležno i 200 ležno, a i 100 metra prstom. Čemu se nadaš? Jesi imala neka dobra mesta do sada? Da, imala sam, osvojila sam još puno medalja, a na ovom tako sam se nadam da ću da popravim vreme. Da popravim vreme, da borim vreme. Koje je tvoje vreme najbolje? 38 na ležno. Bravo. Ajde, čao, samo napad.